Mi smo i prošle godine imali ideju da sa ekonomske fakulteta otvorimo odeljenje, kako je sad zvanično zovemo, konsultativni centar ekonomskog fakulteta iz Niša ovde u Pirotu. Želimo da na neki način pomognemo i našoj deci, ali i njihovim roditeljima, koji nažalost znamo kakva je ekonomska situacija u ovom delu Srbije, nestoje najbolje i želimo da približimo studiranje, da studiraju upravo u mestu svog boravka, dakle da ne plaćaju dodatne troškove stanarina, putovanja, ishrane, sve ono što košta đake da studiraju u Nišu. A sa druge strane smo želeli da to bude jedan ozbiljan fakultet, kao što je kakav je ekonomski fakultet iz Niša, koji je jedan od prvih fakulteta koji je zvanično dobio akreditaciju Ministarstva prosvete da obavlja ovaj posao. Nismo želeli da se mešamo sa nekim privatnim fakultetima, iako je verovatno to bilo mnogo lakše, ali znamo kakav je nivo nastave. Ne bih sada ni podoštavan privatni fakultet, ali jednostavno mislim da su državni fakulteti ipak garancija dobijanja nekog znanja. Zbog toga su naše kolege danas ovde sa nama, oni će izvršiti prezentaciju celog upisnog procesa i svega onoga što radi ekonomski fakultet, a naravno da ćemo u okviru toga izvršiti prezentaciju potencijalnog otvaranja konsultativnog centra ekonomskog fakulteta iz Niša ovde u Pirotu.